Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Nemanja Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici, veoma je zanimljivo što ste ovu tačku dnevnog reda uvrstili kao jedinu i mislim da je to najbolji pokazatelj koliko su jaki pojedini lobiji u Srbiji, interesni lobiji naravno, pre svega advokatski lobiji, i vi očigledno niste zaboravili kako je bilo kada su vam advokati štrajkovali praktično u jednom dužem vremenskom periodu kada su blokirali čitavo sudstvo u Srbiji. Vi, na primer, ne hajete za to što su ratni vojni invalidi i ratni veterani praktično prezimili u Pionirskom parku preko puta ove sale u kojoj sedite. Oni koji su najzaslužniji za odbranu Srbije, oni koji su izgubili delove tela, oni koji su rizikovali svoje živote, nisu dovoljno bitni i nisu došli na dnevni red. Zašto je to tako? Da li je to zbog toga što oni ne blokiraju ulice kao što su to danima i nedeljama radili taksisti u Beogradu, pa su zaslužili subvencije koje im je obećao Aleksandar Vučić? Međutim, kada neko protestuje pristojno, kada protestuje dostojanstveno, kada ne želi socijalu, kada ne želi da bude ponižen, onda ste vi i slepi i gluvi. Mi smo ovde čuli od prethodnih govornika kako je veoma bitno da advokatska profesija bude nezavisna, pa eto, treba da bude nezavisna i od davanja ovoga punomoćja, a pre svega ja mislim da su tu nezavisnost izborili onoga trenutka kada su postali nezavisni prema PDV-u i prema fiskalnim kasama. I to pokazuje koliko je advokatski lobi u Srbiji jak i koliko kada je nešto njima bitno, može brzo da dođe do izmene zakona, odnosno u ovom slučaju do autentičnog tumačenja jednog člana zakona. Pričao je tu gospodin Neđo Jovanović da valjda treba imati poverenje u advokate, jer kaže sa jedne strane je to, a sa druge strane postoji odgovornost advokata. Ja bih molio da on kaže konkretne podatke koliko je to advokata, ne u prethodnoj godini, nego u prethodnih 20 ili 30 ili 50 godina, nek nabroji na prste jedne ruke da čujemo koliko je to advokata odgovaralo zbog nesavesnog rada, zbog štete koje su pričinili svojim klijentima. Jedino sa kim se po tome mogu meriti advokati su možda sa lekarima. Jer kao što nema lekara koji je osuđen za loš rad i za nesavesno lečenje, e tako nema ni advokata koji su osuđeni za nesavestan rad. I kaže, na primer, isti govornik kako stranka nije dužna da trpi teret troškova i da plaća nadoknadu za overu kod notara koja nije mala. Dakle, kada je reč o advokatima, onda ta nadoknada treba da se ukine, ali kada je reč o građanima Srbije koji će i dalje biti dužni da plaćaju ogromne, ničim opravdane nadoknade kod notara, onda je to u redu. Da vidimo kako vi pravite taj, da kažem, rang za koga je bitno, za koga nije bitno. Nekad su izvršitelji dobri, nekad nisu dobri. Nekad su notari dobri, nekad nisu dobri. Svaki advokat zna da je overa dok je rađena u nadležnim sudovima bila desetostruko i dvadesetostruko jeftinije. Onda ste priznali da kao vlast i kao režim niste u stanju da obezbedite građanima kvalitetnu uslugu, da obezbedite da proces sudskog izvršenja funkcioniše u skladu sa zakonom, i onda ste to dali privatnicima.
privatnicima dali javna ovlašćenja, ne da bi oni radili u interesu građana, nego da bi se oni enormno obogatili. Pogledajte njihove finansijske izveštaje, pogledajte nekretnine koje kupuju, dok najsiromašniji građani Srbije grcaju u dugovima i jedva sastavljaju kraj s krajem, ti ljudi se enormno iz dana u dan bogate. Vi ste nedavno izmenama i dopunama zakona, za koje ja mislim najzaslužnija poslanička grupa Srpske radikalne stranke, baš zbog toga što uporno kritikujemo javne izvršitelje, vi ste za 2/3 smanjili nadoknade koje javni izvršitelji naplaćuju onima koji dospeju, da kažem, u proces da im deru kožu. Vi ste pričali kako, za razliku od onih žutih lopova koji su doneli taj zakon, kada su sudski izvršitelji bili praktično nestručni, vi ste im dali neke kurseve da završe, pa da kad deru kožu sa leđa građana, da to rade veoma stručno. I ta se stručnost, nažalost, vidi. Time što ste smanjili nadoknade javnim izvršiteljima za 2/3, ne za 10 ili 15%, vi ste priznali koliko su one bile neumerene, koliko su bile neopravdane i kakva je to pljačka građana Srbije bila. E sada vas pitam, koliko je javnih izvršitelja nakon smanjenja nadoknadi odustalo od daljeg obavljanja tog posla? Koliko je njih reklo nećemo više, ne isplati nam se da radimo za 1/3 nadoknade? Koliko? Nije ni jedan. I to vam govori da oni i dalje dobro žive, da su te nadoknade i dalje ogromne, da su i dalje neopravdane i da se i dalje na taj način pljačkaju građani Srbije. Ali tu postoji još jedno zanimljivije pitanje. Za ove građane koji su plaćali do skoro tu enormnu nadoknadu u punom iznosu, kako planirate njih da obeštetite? Priznali ste da su nadoknade bile ogromne, da su neopravdane. E sad, kada i kako planirate da te ljude obeštetite i dokad će Srbijom vladati oni koji mogu da utiču na vrh režima? Mi smo čuli pre nekoliko dana iza tajkune jednu perfektnu definiciju od ekonomskog eksperta iz Srpske napredne stranke, koji kaže, nisu tajkuni obični kriminalci. To su kriminalci povezani sa vrhom vlasti. E, zato ne mogu tajkuni da se hapse. I tu ste apsolutno u pravu, ali je problem što su ti tajkuni povezani sa vrhom vaše vlasti. I to je razlog zbog koga tajkuni ne odgovaraju, zbog koga tajkuni ne mogu da budu uhapšeni. Pričate o odgovornosti advokata, a ovo je država u kojoj ne odgovaraju ni ministri. Ovo je država u kojoj niko ne odgovara. Pogotovo ne oni koji su na vrhu te kriminalne piramide. Evo danas nova hapšenja u Železnici. Nakon hapšenja onog direktora Miroljuba Jeftića, koji je bio bliski saradnik i savjetnik Zorane Mihajlović, koga je lično odabrala i postavila na mesto odakle je pljačkao građane Srbije, a preporuka mu je bila to što je uništio prethodna preduzeća u kojima je radio, evo danas je uhapšen i državni sekretar, Miodrag Poledica se valjda zove, takođe još jedno od rešenja, fenomenalnih rešenja Srpske napredne stranke i Zorane Mihajlović. I ko će za to odgovarati? Znate, očekivati od Zorane Mihajlović da snosi moralnu odgovornost bi
morali bismo pretpostaviti da ona ima neki osećaj morala za osobu koja novac prima, kako ona kaže, ne od države, to bi valjda bilo sramota. Nije sramota da troši ogroman novac, da uživa u luksuzu, da potroši više od 1.000.000 dinara sa kartice ministarstva na donji veš ili desetina hiljada evra na ženske tašne, ali je sramota da prima platu kao potpredsednik vlade ili kao ministar. Kaže, ona je časna, neće da prima novac od građana Srbije, nego prima od Miće Megatrenda. Prima na Megatrendu na kojima, kako sami kažu, vlada rasulo i na kojima se mesecima ne primaju plate, ali to i dalje ne smeta Zorani Mihajlović da iz dana u dan puno troši. E sad ja vas pitam, da li će i kada će odgovarati Zorana Mihajlović? Da li, kada je ona u pitanju, se opet vraćamo na onu priču ne valjaju sudije i ne valjaju tužioci? Čas vam valjaju, čas ne valjaju. Čas su ih birali žuti, pa zbog toga puštaju lopove ili uopšte ne hapse lopove za koje biste vi da budu uhapšeni, a malo, malo opet su dobri, pogotovo kad ih vi birate, kad ih vi unapređujete. I da li to znači da treba očekivati u narednom periodu možda da imamo i privatne sudije, da imamo privatne tužioce, jer vi kada se suočite sa problemom, vi umesto da ga rešavate, vi ga zaobiđete. I tako je bilo sa ovim javnim izvršiteljima. Umesto da uredite sistem da funkcioniše kako treba, vi ste to rešili tako što ste privatnicima dali da oni to rade. Čuli smo maločas, 5 milijardi dinara i preko 5 milijardi su inkasirali za svega 6 meseci. Zamislite vi koliki je to novac. Dakle, nije tačno da u Srbiji nema para. Nije tačno da ne postoje mogućnosti. Problem je drugi. Srbija je zemlja nepravde. Srbija je zemlja u kojoj se pogoduje onima koji su najmoćniji. Srbija je zemlja u kojoj se pogoduje onima koji su najbliži vlast. Srbija je zemlja u kojoj se ne rešavaju problemi građana, već se teži nekim megalomanskim projektima kako bi ostali zapamćeni u istoriji. Kao što je Đilas pravio most koji je koštao više stotina miliona evra, iako je mogao da bude neuporedivo jeftinije, ali valjda ne bi bio toliko lep, tako i vi pravite pijacu od 1.500.000.000 dinara, tako i vi pravite i radite mnoge druge projekte za koje jednostavno nema opravdanja. Ja sam zaista bio, da kažem, negativno iznenađen što ste vi na prethodnoj sednici, kada sam o tome govorio, branili pijacu od 1.500.000.000 dinara i hvalili to kao jedan od najvećih dometa vašeg režima. Eto, kad su žuti napravili pijacu od 1.500.000.000 dinara, nisu, ali tu su ovi njihovi bivši rukovodioci, bivši funkcioneri Demokratske stranke, da pokažu da ono što nisu uspeli da ostvare u zlatno vreme DOS-ovog režima, mogu da ostvare u zlatno vreme i, kako vi kažete, zlatno doba režima Srpske napredne stranke. 450 miliona dinara godišnji budžet Svrljiga, a 1.500.000.000 za Palilulsku pijacu. 1.100.000.000 budžet za Prijepolje godišnji, 1.500.000.000 za pijacu. 750 miliona dinara budžet za Mladenovac godišnji, 1.500.000.000 za pijacu. I vi umesto da ćutite, vi to branite. To pokazuje koliko ste vi ovoj političkoj sceni nedorasli
i koliko ništa ne razumete. Dok ljudi nemaju osnovne životne potrebe obezbeđene, dok su deca gladna, pogledajte koliko dece ide bez doručka u školu, u osnovnu školu po vašim istraživanjima. I vi u toj situaciji kažete imamo viška novca, ne znamo šta ćemo s njim, potrošićemo na pijacu. Sve smo druge probleme rešili u državi i još je ostalo da donesemo autentično tumačenje da ne mora neko da ode kod notara da plati advokatu, odnosno da plati notaru da bi overio punomoćje za advokata. Jesu li ovo gorući problemi u državi Srbiji po vašem mišljenju? Ima li nešto važnije od Palilulske pijace koja je koštala 1,5 milijardi dinara? Ima li, evo kažu kolege da je to možda vaše rešenje za koronavirus, imali ste jednog eksperta koga ste poslali u Kinu, on je tamo primetio problem na vreme, vratio se i rekao gradi pijacu. E, to su dakle vaši ekonomski eksperti. Još jedan puta, gospodo, podsjećam vas na to da ratni vojni invalidi i ratni veterani već duže od 4 meseca mirno, dostojanstveno, časno i pošteno izražavaju svoj protest zbog toga što im Srbija kao država nije odala priznanje za posao koji su obavili za istu tu državu. Oni koji su je branili, oni koji su krvarili, koji su izgubili živote, koji su izgubili delove svoga tela. A pogledajte o čemu vi raspravljate.